Zdravo živo! Dobrodošli u emisiju koja je posvećena zdravom načinu života i koja je ovoga puta snimljena u mestašcu Ljuta, koja se nalazi u Bokokotorskom zalivu u Crnoj Gori. Potrudili smo se da dosta toga zanimljivog, što pre svega najavljuje lepo vreme, ovde snimimo, a sve na korist opšteg zdravlja i blagostanja. Pa da vidimo šta smo vam pripremili za ovo morsko izdanje emisije Zdravo živo. Pored neizostavnog bosonogog hodanja, kada god za to imamo uslove, potrebno je barem jednom nedeljno upražnjavati gimnastiku nožnih prstiju. Zato je pitanje kako se osjećam, a nakon njega o čemu razmišljam, moćna, iako tanka, našeg spasa slamka. Naravno da zvuči jednostavno, baš kao i sva velika i mudra rešenja. Moje zdrave navike su, volim da vozim bicikl, to je nešto što baš rado praktikujem. Volim da plivam kada su vremenski uslovi naklonjeni, volim da džogiram. U mnogim kulturama početak dana je nezamisliv bez soka od sveže ceđene naranđe, a i kod nas je toliko popularan da ga u kafićima papreno naplaćuju. Sa dolaskom lepog vremena dolazi do raznih promjena, između ostalog do promjena garderobe, ali i obuće. Polako izlazimo iz svojih cipelica i spremamo se za sandalice i papučice. A sa dolaskom lepog vremena izlaze na sunce i na videlo i stanje naših stopala i naših nožnih prstiju. Nožni prsti su deo tela na koji uglavnom ne obraćamo pažnju. Uglavnom ih guramo u neke tesne cipelice, neudobnu obuću, a onda kada dođe lepo vreme vidimo da su u katastrofalnom stanju. Zašto je važno da obraćamo pažnju na svoje nožne prste, kojima čak ni imena ne znamo, jedva znamo, ovaj jedan se zove palac, ovi su drugi, treći, četvrti, mali prst. Zbog čega je to važno i zašto ćemo i kako da ih dovedemo u dobru formu, pogledajte u sledećoj TV priči koja možda deluje tako naivno i zabavno, ali vrlo je korisno. Pogledajte. Nožni prsti su od velikog značaja za čovekov organizam i njegovo zdravlje, ne samo zbog stabilnosti, balansa i kretanja čija su osnova, nego i zbog celokupnog zdravlja. Osim redovne higijene koja je neophodna svakoga dana, gipkost stopala, a pre svega njegovih prstiju, mora stalno da se vežba, kako ne bi došlo do raznih problema. Pored neizostavnog bosonogog hodanja, kada god za to imamo uslove, potrebno je barem jednom nedeljno upražnjavati gimnastiku nožnih prstiju. Krećemo od podizanja svakog nožnog prsta. To će pomoći da se zglobovi razmrdaju i da se iz njih oslobodi svaka nataložena i zakočena energija. Zastoj strujanja energije kroz zglobove vremenom može da dovede do poremećaja na raznim nivoima u organizmu, a blagim razmrdavanjem to ćemo jednostavno da sprečimo. Svaki prst podignemo sprečavajući ostale da se pomeraju i zadržimo u tom položaju 5 do 10 sekundi. Sledeći potez je širenje nožnih prstiju. Obema rukama uhvatimo po jedan prst i raširimo ga koliko god je moguće. Naravno, polako i do granice neprijatnosti, kako se ne bismo povredili. Zadržimo prste u raširenom položaju 5 do 10 sekundi. Tako uradimo sa svim nožnim prstima. Sledeći pokret također radimo vrlo pažljivo. Uvrćemo svaki nožni prst u jednu pa u drugu stranu. Uvrnemo prst koliko god je moguće i zadržimo u krajnjem položaju nekoliko sekundi, a zatim ga pažljivo uvrćemo u suprotnom smeru. Ovo je neuobičajen pokret za nožne prste, koji veći deo života provode spakovani i stišnjeni u kojekakvim grubim okovima od cipela, pogotovo tokom zimskog perioda. Zato moramo da budemo pažljivi, ali i uporni.
Svako ovakvo pomeranje doprinosi gipkosti sitnih zglobova u prstima, koji deluju nebitni tako mali, ali setimo se samo koliko smo bili onesposobljeni i najmanjom povredom bilo kog nožnog prsta. Tek kada se povredimo, shvatimo koliko su nam i najsitniji delovi tela značajni. Kada završimo sa uvrtanjem, uzimamo svaki nožni prst od gore i vrtimo ga u krug, u što širem mogućem prečniku. Prvo u jednu stranu, a zatim nekoliko krugova u drugu. Na kraju uhvatimo svaki prst i snažno ga nekoliko puta izvučemo, ne bili smo začuli i osetili krckanje u zglobovima. Ukoliko krckanje izostane, nije mnogo važno. Važno je da svaki prst izvučemo što snažnije i na taj način osiguramo da smo ga u potpunosti oslobodili svake ukočenosti, a svaki zglob osigurali protiv okoštavanja do kojeg vremenom dolazi. Sve ovo ponovimo naravno i sa prstima drugog stopala i tako sebi obezbedimo stabilnost i gipkost nožnih prstiju. Tek tada možemo sigurnim korakom da zakoračimo ka izbalansiranom i dobrom zdravlju čitavog tela. Baveći se zdravim načinom života, sigurno su mnogi od vas naišli na tvrdnju da su naše misli osnova svega u životu, pa naravno i našeg zdravstvenog stanja. I svi mi znamo da su naše misli cigle kojima je popločan naš put. Da kakve su nam misli, takav nam bude i život. I da je važno da mislimo misli koje su dobre i pozitivne, jer će takav i život onda da nam bude. Međutim, bez obzira što to znamo, mi vrlo često na to u svakodnevnom životu zaboravimo i onda nam misli obuzmu neke drugačije ideje, tipa da nismo dovoljno dobri, da nismo dovoljno uspešni, da nismo dovoljno ovo ili nismo dovoljno ono ili ne dovoljno, nego nismo uopšte. I tako sebi vrlo često kvarimo raspoloženje i prođe po nekoliko dana pre nego što se setimo da malo pokušamo namerno da preokrenemo misli i da se setimo nečega što je dobro. Evo nekoliko sitnih, jednostavnih, ali vrlo korisnih saveta koji mogu da nam pomognu da sačuvamo dobre misli u svakom trenutku. Kada shvatimo i prihvatimo činjenicu da su misli elektromagnetni talasi, to jest vibracije, lako ćemo shvatiti kolika je odgovornost na nama da svoje misli kontrolišemo, jer njima utičemo kako na sebe i svoju stvarnost, tako i na okruženje u kojem živimo. O tome da je važno negovati dobre misli, toliko se već govori i piše da je postalo pomalo i dosadno. Ali kada je osvešćivanje svojih misli u pitanju, retko ko od nas uspeva da u potpunosti ostane na visini zadatka. Dovoljna je nečija neprijatna opaska, ne baš lepa vest u medijima ili bol bilo koje vrste, pa da neprijatne misli počnu da se roje. Misli su kao ovi talasi koje vetar podiže i spušta, stalno se gomilaju, valjaju i sudaraju. Mirno more u ovom je slučaju prava misaona imenica. Ali rešenje postoji. Jedan od najjednostavnijih načina da zadržimo svesnost i kontrolu svojih misli je da sebe što češće zapitamo. Kako se osjećam? Ako se ne osjećamo dobro, potrebno je da se dalje zapitamo. O čemu razmišljam? Nakon samo nekoliko dana postavljanja ovih pitanja, osvestit ćemo vezu između onoga o čemu razmišljamo i toga kako se osjećamo. Počet ćemo da prepoznajemo obrasce po kojima se te pojave odvijaju. Shvatit ćemo također da to o čemu razmišljamo najčešće ne dovodi do rešenja bilo kog problema, nego obično vrtimo iste bolne i neprijatne misli u krug. Misli poput briga, nezadovoljstva, ljutnje. Od takvih misli počinjemo tako i da se osjećamo i još više pojačavamo negativne vibracije koje emitujemo kako unutar sebe, tako i oko sebe. Te vibracije nam neminovno, pošto su to elektromagnetni talasi, u život kao magnet privlače još više takvih vibracija. Sve se to umnožava i višestruko utiče na naše stanje.
I tako, iz minuta u minut, iz dana u dan, iz godine u godinu, dok nam se polako i neosjetno život pretvara u jednu veliku neprijatnost. Pojava bolesti i bilo kog drugog poremećaja na ovaj način jednostavno je zagarantovana. Zato je pitanje kako se osjećam, a nakon njega o čemu razmišljam, moćna, iako tanka, našeg spasa slamka. Naravno da zvuči jednostavno, baš kao i sva velika i mudra rešenja, ali nije lako u svakodnevnoj situaciji setiti se da se priupitamo kako se osjećam i o čemu razmišljam. Međutim, ako smo stvarno rešeni da uzmemo život u svoje ruke, pronaći ćemo način da se podsjetimo ovih jednostavnih trikova. Zalepit ćemo papiriće sa tim pitanjima po kući i na radnom mestu, u školi, na fakultetu. Ukucat ćemo podsjetnik u mobilni telefon da nas podsjeća svakih pola sata. Nosit ćemo kamenčić u džepu kao podsjetnik, a kada jednom uspemo da prekinemo lanac tih dosadnih, uznemirujućih misli i usmerimo ih ka rešenju umjesto ka problemu, osjetit ćemo nalet drugačije energije. I to more uzburkanih misli počeće da radi za nas i u prilog našem zdravlju. Ko ne veruje, neka proba, a ko veruje, neka radosno uživa u transformaciji svog života na bolje i neka mu je život spokojan kao mirno more. Naravno da su dobre misli nekako povezane sa dobrim raspoloženjem, a dobro raspoloženje kad smo na moru gotovo je zagarantovano. Međutim, kako da budemo dobro i kada nismo u dobrom i pozitivnom okruženju? To nije neka umetnost, samo je stvar volje i naravno vežbanja, jer se vežbanjem stiču neke dobre navike. Moja zdrava navika je deo emisije koji posvećujemo ljudima koji stvarno zbog svojih zdravih navika uspevaju da žive zdrav, ali i uspešan i poprilično zanimljiv život. Upoznajmo vas sa Sinišom Račićem. On je jedan zanimljiv čovek koji organizuje već poslednjih nekoliko godina aktivne vikende gde idete na odmor na lepa mesta koja su uglavnom u lepoj i zanimljivoj i naravno pre svega kvalitetnoj prirodi, očuvanoj, ali to nije samo običan odmor. To je odmor uz neke fine aktivnosti koje nisu samo fizičke prirode. Upoznaćete Sinišu i njegovu zdravu naviku. Za mene znači da ako sam fizički aktivan, znači da sam živ, osjećam se živim, punim energije. Moje zdrave navike su, volim da vozim bicikl. To je nešto što baš rado praktikujem. Volim da plivam kada su vremenski uslovi naklonjeni. Volim da džogiram. Upražnjavam jogu posljednjih 10 godina. Volim da meditiram. Vodim računa u ishrani. Nisam fanatik, ali trudim se da se balansirano prehranjujem. Pa joga ne donosi neke nagle promjene, ali je, ukoliko se duže vremena bavite, svakako. Mislim da sam mnogo staloženiji u odnosu nego ranije, da sam fokusiraniji, da mi se volja drastično pojačala, da sam gipki, bolje se osjećam u svojoj koži, u svom telu. To me je joga doprinela. A stoj na glavi je jedna od mojih omiljenih vežbi, odnosno asana. Volim da je praktikujem naročito ujutru, zato što ne postoji ništa na svetu što bolje razbistri um od toga. Čovjek jednostavno prokrvi mu se celo telo, intelekt mu se aktivira kada uradi samo jedan stoj na glavi od nekoliko sekundi makar. Stoj na glavi se izvodi tako što se klekne na kolena, pruže se ruke napred, polože se paralelno, ukrstimo prste na šakama, stavimo ih na potiljačni deo, teme spuštamo na prostirku, dižemo nožne prste do momenta kada se skroz podignemo na nožne prste, težište prebacujemo ka glavi, ka telu i u momentu kada imamo stabilnost, podižemo noge i uspravljamo ih u stoj. Postoji nekoliko varijeteta stoja na glavi. Najlakši školski primjer se radi tako što se prsti prepletu i stave se na potiljak. Postoji stoj na glavi sa raširenim rukama, postoji stoj na glavi i bez podrške ruku, čist stoj na glavi. Potrebno je imati jak trbušni zid, to je nešto što je najbitnije. Stoj na glavi, moćna pozicija.
Za sve nas koji smo hteli da okrenemo svet na glavačke, jednostavnija metoda da ga iz druge vizure pogledamo. Stoj na glavi pomaže da se poboljša cirkulacija, da se aktivira proces varanja, da se razbistri misli. Omiljena moja pozicija, volim ujutru da ga radim, da mi se razbistri mozak. U emisiji Zdravo živo bavimo se svim aspektima zdravog življenja. A to su, po našem izboru, zdrava hrana, to jest zdrava ishrana, zatim vežbanje koje nam pomaže da ostanemo zdravi i zdrave misli koje su osnova svakog dobrog zdravlja. Da bismo bili zdravo hranjeni, ne moramo da se hranimo isključivo morskim plodovima koji su popularni dok smo na moru. Imamo mi i na moru, ali i kod kuće u drugačijim prilikama dovoljno prilika da u svoj organizam unesemo vitamina i minerala i svega onoga što je u osnovi vrlo važno za naše zdravlje. Evo pogledajte jedan od recepata koji smo pripremili da vam pokažemo da nije teško hraniti se zdravo. Čudotvorni, gotovo čarobni sok koji će obezbediti neprobojni štit za naše zdravlje košta manje od 20-30 dinara. To je sok od voća boje zalazećeg sunca, sok od narandže. Samo jedna narandža dnevno obezbeđuje dnevnu dozu vitamina C koja je dovoljna da ostanemo zdravi. Pored toga, narandža je bogata sastojcima koji pomažu kod problema sa organima za disanje, sprečava povišeni krvni pritisak, poboljšava izgled kože i kose, pomaže u slučajevima artritisa kao i kod napada žuči. U doba prehlade i gripa, ova narandžasta lepotica najbolja je pratilja svakodnevne zdravstvene nege. Legende iz antičkih vremena kažu da su narandže u početku bile dostupne samo bogovima. Oni su ih koristili za čišćenje organizma od raznih otrova, ali i od prevelike količine hrane kojoj su bili skloni, a koja je naravno remetila varenje i dovodila do problema. A onda ih je jednoga dana Herkules ukrao od bogova, jer je otkrio da mu one daju neverovatnu snagu. Od tada pa do današnjih dana ljudi ih koriste za jačanje zdravlja, a u modernoj kozmetici ekstrakti ovog voća nezaobilazan su sastojak kozmetičkih preparata i parfema. Pušači koji nikako ne uspevaju da se otrgnu od svoje nezdrave navike, trebalo bi da kao dobru naviku uvedu barem jednu narandžu na dan. Ona će pomoći da se u organizmu nadoknadi vitamin C kojeg nikotin uništava. A i jedna narandža daleko je jeftinija od jedne kutije cigareta. Iako je narandža zdrava kada se jede cela, u nekim zemljama se jede čak sa korom. Ipak sveže ceđeni sok narandže u kombinaciji sa vodom znatno brže dospeva u krvotok i mnogo lakše se vari u želucu. Iako se neki nutricionisti protive dodavanju vode u sveže ceđene voćne sokove, ovako razblažen sok od narandže koji je jak koncentrat vitamina C neće praviti problem ni osjetljivijem želucu. U mnogim kulturama početak dana je nezamisliv bez soka od sveže ceđene narandže, a i kod nas je toliko popularan da ga u kafićima papreno naplaćuju. Osim kralja svih vitamina, C vitamina, narandža sadrži i vitamin B1, B9, to jest folnu kiselinu, vitamin A, kalijum, kalcijum i vlakna. Zbog svega ovde navedenog, narandža spada u neverovatno moćne borce, čak i protiv najtežih bolesti poput kancera. A koliko je snažnija, jeftinija i zdravija od veštačkih sokova, pa to već i deca znaju. Valjalo bi da se i roditelji toga sete kada svojim mališanima biraju sokiće kojima će da ih obraduju. I zato vratimo narandži mesto koje joj po zdravstvenim zaslugama pripada, tu negde odmah ispod sunca. Prijatno! Korak po korak, reč po reč i stigli smo do kraja ovog morskog izdanja emisije Zdravo živo.
Ja se iskreno nadam da ćete nešto od ovih pričica koje ste čuli u toku emisije da iskoristite i da upotrebite za svoje zdravlje i neko opšte blagostanje. U principu, nije teško biti zdrav ukoliko se na zdravlje češće misli kada ga već imamo nego kada ono počne da ponestaje. Zato se potrudite da nešto od ovoga iskoristite i da do sledeće nedelje možda već i provežbate. A onda možete i da nam napišete. Recimo jedan mail na adresu zdravozivo@rtv.rs i da nam prenesete svoje utiske o tome da li vam je nešto bilo od pomoći i od koristi ili nije. A ukoliko imate neki zanimljiv predlog ili savet ili sugestiju koga da pozovemo ili čime da se pozabavimo u nekoj od narednih emisija, slobodno nam to napišite. A do sledećeg susreta ja vam se iskreno zahvaljujem što ste ovih pola sata proveli sa nama i pozivam da se vidimo i sledeće nedelje. A do tada ostajte zdravo živo!